jedinom niškom azilu za pse organizovan je takozvani otvoreni dan, pa su svi ljubitelji životinja mogli da dođu i vide gde se psi lutalice smeštaju kada budu sklonjene sa niških ulica. Moj mali beli pas i ja pred sva smo brata stali, al gde si sada ti, ko zna, on svili, a ja žalim. Moj mali beli pas i ja pred sva smo. Zakon o zaštiti životinja, koji je usklađen sa evropskim zakonodavstvom, propisuje da svaki pas lutalica, kada bude uhvaćen, mora da bude zbrinut u adekvatnom azilu, izlečen ukoliko je bolestan, a zatim i sterilisan. Kako postoji i mogućnost njegovog udomljavanja, mnogo ljubitelja pasa bilo je zainteresovano da se upozna sa stanarima niškog azila. Pa došli smo da se malo družimo sa psima. Jeste i vi vlasnik pasa? Jesmo, mi smo već udomili jednog psa i jednu macu, ali pošto toliko volimo životinje, došli smo da se malo igramo danas sa njima, da se družimo i tako. Ja bih da mi ti kažeš, voliš životinje? Da. Kako se čini ova akcija i pa, šta si danas video ovde? Pa lepe životinje, lepe kuca. Dobro, ti imaš kući, čujem dosta ovako životinskog carstva. Da. I kako sa njima, jel nije to velika obaveza, jel i ti nešto oko njih radiš? Pa da. Šta radiš oko njih? Pa čistim im posim, dajem im hranu. Ja kući imam dva kučeta koje smo isto pokupili s ulice i onda znamo koliko je teško da se preživi. I tražit ću te kad sve dam, a nada kad se sruši, prislonit ću svoj obraz, znam, mom malom psu na uši. Moj mali beli pas i ja pred sva smo vrata stali, a gde si sada ti, ko zna, on cvili, a ja žalim, on zebe, a ja žalim. Svi oni koji nisu bili sigurni da li žele i kog psa da udome, mogli su da izaberu onog koji im se najviše sviđa. Prošetaju ga ili se sa njim poigraju u posebnim boksovima koje je obezbedilo javno-komunalno preduzeće Medijana. Po mom mišljenju je jedna sasvim lepa stvar u duhu približavanja, da kažem, gledišta stavova kako nas koji volimo životinje i hranimo ulične životinje, tako i obaveza koje ima u vezi njih JKP Medijana. Ja imam u stanu udomljenog psa i tri mačke, kao i većina nas koji se dugo bavimo životinjama, ali već imamo dvoje, troje interesenata, pošto sam ja tu malo i da pomognem oko organizacije, dvoje, troje interesenata koji su pokazali zanimanje da već koliko za par dana udome nekog od ovih pasa, što je na kraju krajeva i jedan od ciljeva ovog otvorenog dana. Gde kraj je mome putu, dok slušam kišu, ko da smim pas drema u svom putu. Od uvek samo tebe znam, zbog tebe lutam svetom, al ne znam kuda ću i šta sa svojim malim svetom. Moj mali beli pas i ja pred sva smo vrata stali, a gde si sada ti, ko zna, on cvili, a ja žalim.
Otvoreni dan za upoznavanje i udomljavanje pasa lutalica prvi je takve vrste održan u Nišu. A da stvar bude još zanimljivija, zajednički su ga organizovali javno-komunalno preduzeće Medijana i Društvo za zaštitu životinja Niša, pa se čini da su neke ranije povremene nesuglasice zauvek postale prošlost, jer jedni od drugima sada imaju samo reči hvale. Ja sam na ovo čekala više od 15 godina. Čekala. Bila sam ovde, neću sada danas na ovaj divan dan da kažem šta je sve ovde bilo i šta se sve dešavalo, ali misleći da to neću da doživim, evo sa radošću kažem, došao je taj dan. Zamislite da dođemo u Šinteraj, da nas čeka nasmejani direktor, cveće na Šinteraju, potpuno fantastična saradnja. Prvo mora da zahvalim i gradonačelniku Niša koji je poštovao zakon, gospodinu Darku Bulatoviću, a onda našem dragom direktoru Medijane, gospodinu Dragoslavu Pavloviću. Saradnja je, ja mislim da u Srbiji nema bolje. Ovo je naravno sve za dobro ovih jadnika koji su po ulicama grada i ja opet pozivam građane, dajte, imamo besplatne sterilizacije, javite se. Ideja je potekla iz Društva za zaštitu životinja od poštovane gospođe Cece Avramović i od svih ostalih društva za zaštitu životinja koje se životinjama bave. Posebno zahvalnost ovom lepom prizoru i prijemu građana danas dugujemo Anđeli Kocić koja je takođe jedan od retko aktivnih volontera u Društvu za zaštitu životinja i poseban ljubitelj životinja. Mi nikad nismo imali ovako lepo i ovako sređeno prihvatilište. Niško prihvatilište je doživjelo jedan procvat i drago mi je da mogu da kažem da danas vidim ovde nekoliko desetina volontera i to je samo dokaz da radimo, činimo pravu stvar i da ćemo u nekoj budućnosti sasvim sigurno ponavljati ovakve stvari. Šta je cilj? Cilj nam je da udomimo što veći broj pasa, jer naši psi lutalice koji šetaju ulicama našeg grada, koje mi prihvatimo, lečimo u ovom našem prihvatilištu, koje sterilišemo, najbolje je da ti psi dobiju svog vlasnika i da sutra nekome krase i nečije domaćinstvo krase. Posebne boksove smo napravili da mogu da se šetaju psi. Kao što vidite, volonteri će danas moći da malo izvedu pse ispred prihvatilišta, nakon toga da ih vrate naravno. I pored toga, Društvo za zaštitu životinja se potrudilo da umetničkim sadržajem malo okrepi ovo naše prihvatilište, da se zasadi cveće, da se urade baneri, da se naslikaju neke lepe slike na zidovima i da ovo bude eto, jednostavno jedan raj, a ne jedno surovo prihvatilište, kako mu ime kaže. Niški azil za pse ima kapacitet za 70 pasa. Uz pomoć prijatelja, ljubitelja životinja iz inostranstva, obezbeđene su i kućice u kavezima, kako psima ne bi bilo hladno tokom zime. Pošto je prvi otvoreni dan u azilu za pse privukao veliku pažnju Nišlija, a kako je i udomljeno više pasa, organizatori obećavaju da će ovakvih dana biti još. Zbog tebe lutam svetom, al ne znam kuda ću i šta sa svojim malim svetom. Moj mali beli pas i ja, pred sva smo vrata stali, al gde si sada ti, ko zna, on cvili, a ja žalim. I tražit ću te kad sve dam, a nada kad se sruši, prislonit ću svoj obraz, znam, mom malom psu na uši. Moj mali beli pas i ja, pred sva smo vrata stali,
a gde si sada ti, ko zna? On cvili, a ja žalim, on zebe, a ja žalim.